U 2020. godini Međunarodni dan starijih obeležava se po 30. put. Ono po čemu se ovogodišnje obeležavanje razlikuje od prethodnih je pandemija izazvana koronavirusom, koja je najstarijim sugrađanima itekako izmenila svakodnevni životni ritam. Solidarnost se opet pokazala kao dragocen resurs tokom vanrednog stanja. Oni su bili oduševljeni, zaista baš im je bilo drago kada dođemo, zato što čekaju, znate, hleb da im donesemo da bi doručkovali, i imali smo jednu divnu poruku na spisku za nabavku gde je korisnica, to jest jedna baka, napisala: vi ste naši heroji. Osjećam se lepše, a u suštini to mi jeste poenta celog mog volonterizma. Zato što nekako smo se i mi kao ljudi otuđili i dosta stvari gledamo kroz novac, a mislim da je to pogrešno gledanje na život. Dve Jelene, Mihaela, Ivan, Tijana, Milica, Ivana, Kristina, za svoju energiju, poklonjeno znanje i slobodno vreme dobili su pohvale. I kao volonteri Crvenog krsta i Kancelarije za mlade opštine Stara Pazova nastavit će svoj volonterski rad. Oni su nam zaista veliku pomoć tu pružili. Odlazili su na kućni prag svakog od onih koje je pozvao. Mi smo odradili psihosocijalnu podršku, znači nas su zvali stariji ovde, mi smo njima prosleđivali informacije, oni su odlazili na teren, oni su odlazili da za njih vrše nabavke, da im nabavljaju lekove, oni su sa njima na terenu razgovarali i nama te povratne informacije prosleđivali. Tako da smo mi želeli da baš na današnji dan im se na neki skroman način zahvalimo. Crveni krst Srbije je najveća i najstarija volonterska organizacija u zemlji, koja okuplja 60.000 volontera. Svako ko želi da volontira u Crvenom krstu može se javiti svojoj organizaciji u mestu u kome živi.